Hunters. Priče iz Arkadije. Dobar dan, Arkadija Oaks. Mnogo toga se dešava danas. Žine, osjećaš li to? Izgleda da večerašnja borba bendova neće biti jedini rock'n'roll u ovom gradu. Škola je završena, pa nema izgovora ako je propustite, jer će svi biti na gradskom trgu danas popodne na onome što će biti epski okršaj. Finale ne može biti veće od ovoga. U stvari, smem da tvrdim da ovaj grad nikad neće biti isti nakon večerašnje borbe bendova. Bojim se da sam slobodan da napravim prost model Arkadije. Ako grupišemo svoju odbranu ovde, onda kada Gangamsi napadnu. Imaš li nešto da kažeš? Ovo je gubljenje vremena. Razbio si muzej, ti barbarine! Ne treba da se usred sredimo na Arkadiju, već na trg trolova. Ako uništimo Morganu, sprečit ćemo večnu noć. Trollhunter i ja moramo da odemo na trg trolova. Benzinska pumpa. Dok Ganmar i Engorot pretvaraju Arkadiju u džinovski švedski sto? Za nekog sa 6 očiju vrlo si kratkovit. Ganmarov poraz je besmislen ako je Morgana još... A Morganin poraz je besmislen ako su svi u Arkadiji mrtvi! Nisam svestan sve snage. To je bio treći potres danas. Ovim tempom bojim se da će večna noć nastupiti za sat vremena. Borba bendova je večeras. Trg će biti krcat. Cela Arkadija će biti tamo. Pa bar svi koji su sjajni. Sa vedrije strane uz toliku gužvu bar znamo gdje će Gangamsi prvo napasti. Kako je to vedrija strana? Trg trolova će biti napušten. Morgana će biti nezaštićena. Ganmar i Engor Rot su moja meta. Prvo, učinit ćemo sve da bismo raščistili gradski trg, da niko ne bi bio povređen. U stvari, gospodaru Jime, ne postoji mi dok ne padne noć. Dok si u tom obliku, sunce će te spržiti kao i nas ostale trolove. A da Merlin spućka kremu zaštitnog faktora milion? Mi idemo sa decom i zaustavit ćemo ovu borbu bendova. Znači treba da se borim sa Morganom sam. Ja idem, zaštitim. Hvala ti, o vrlo veliki. Trenutak istine je pred svima nama. Uz istrajnost i hrabrost staćemo na put pretnji koju predstavljaju Morgana, Ganmar i Engorot za sva vremena. O, da! A bio sam siguran da ćemo svi to da uradimo. Merline, zar svi ti zemljotresi neće oštetiti Darklands? Raspašće se u deliće, bojim se. Da li si zabrinut zbog prevrtljivaca tamo? Obećao sam da ću se vratiti po njih. Moramo da ih spasimo. Bojao sam se da će te srce sprečiti da vidiš širu sliku danas. Ali možda ima rješenje. Tebe. Ti ćeš moći bezbedno da preneseš bebe koristeći samo ovaj kamen. Možeš li to sam? Znam čija će mi malena ruka pomoći. Hej, Chomsky, moramo da idemo. Molim te, dušo, čuvaj se. Hoću. Ne brini. Ako je ikad bilo vreme za brigu, to je sada. U redu, bit ću u bolnici. Imam loš osjećaj da će večeras biti puno posla. Jime, bit ćemo mi dobro. Večeras osjetit ćemo kako ljudske lobanje pucaju pod našim nogama. Večeras osvojit ćemo zemlju za trolove. Jer večeras nikada neće prestati. Zar nisi srećan zbog pobede svoje vrste ili si izgubio svoju veru? Nikada. Trollhunter me je jednom ubio i uzeo mi oko. Večeras ja ću uzeti njegov život. Dobro, ti si moj prvak. Stajat ćeš uz mene dok svet bude postajao moj. A šta je sa Ganmarom? Ganmar je pion, sredstvo da dobijem ono što želim. S vremenom
on će biti uklonjen.